uhvatila je 18. dodelu Oscara popularnosti u Banja Luci, a sa nagradama za pevačicu godine i hit godine pred našim objektivom pohvalile su se dve mlade i atraktivne dame. U narednim minutima pogledajte o kome je reč. Njih dve su definitivno obeležile ovogodišnju dodelu Oscara popularnosti u Banja Luci. Kada su se pojavile, Milica Todorović i Rada Manojlović privukle su pažnju svih prisutnih medija, što zbog osvojenih nagrada te večeri, to i zbog izazovnih haljina koje su imale. Styling je onako glamurozno za nagradu. Uvek sam u skladu sa manifestacijom. Znaš šta mi je rekla Rada? Providiš se. Ma rekao, nije to. Ne, ovde. Tu se provedi sam. Ne, ista je dužina, samo što je moja pufnasta, a njena nije. Dužina haljine u jednom trenutku postala je zanimljiva tema među prisutnima. Jel? A Milica i ja uvek borba, uvek je mrtva trka između nas dve. Normalno će da nosi kratke suknje kad poglede kakve noge ima. Duge noge za igranje. Složit ćete se da Milica i tekako svojim nogama može da parira lepo i radi. Pa dobro, nisam baš toliko. Ja sam skromna, da. Ali sam se u zadnje vreme malo ubucila, moram da ti kažem. I ovaj... Pa ne vidite što je. Puf je haljina, zato. Ove dve devojke su se te večeri definitivno pobrinule za odlično raspoloženje prisutnih, što u samoj dvorani, to i u backstage-u. Rada se uvek upaši, ja je uvek tako iznenadim od pozadnje. Ne, ja obožavam Rajku i ona je toliko pozitivna isto kao ja i uvek se slatko smemo. Evo sam je rekla, ja sam mislila da neki muškarac, dobro je. Ne boj se, Rado, ja sam. S obzirom na to da je Oscar druga nagrada za nedelju dana koju je dobila za hit godine Moje zlato, čini nam se da Milica ne planira da se zaustavi. Dobro, nećemo da stajemo sa nagradom. Nećemo, kucam da ja ne mogu da se zavijam pošto uvijek kratke suknjice. Ta statua je proizvod ovih ljudi koji su večeras ovde, koji su glasali putem SMS-ova ili na radio stanicama za folk hit godine i tako dalje. Tako da jedno, povezano je u stvari jedno sa drugim. Ne možeš dobiti nagradu ako te publika nije izabrala. Prvenstveno me za Banja Luku veže ova dodela nagrada, zato što svaki put bude fenomenalno, prepuno ljudi, atmosfera fenomenalna, pogotovo što se ovako izdružimo sa kolegama, pošto se ne viđamo često. Hej, momci u plavom, imam lošu vest, pozitivne bit ću ja na alkotest, priznajem zbog njega, ja sam skrivila, noćas moja ljubav, meri se Nakon velikog hita Alkotest, Rada je postala miljenica momcima u plavom. Oni mene odavno obožavaju, a sad tek pogotovo što ima pesmu za njih, sad sam im bukvalno omiljena, da. A ukoliko ste pomislili da sada ima neke povlastice, varate se. Ne, ja isto sve iste muke imam kao i običan normalan, to je svet. Čekam u redovima najnormalnije, ni ne tražim ništa preko reda, čak mi je neprijatno da me neko uvede preko reda nego. Za sam kraj smo od Milice, koja je uvek raspoložena za viceve, pokušali da čujemo jedan bosanski, ali... A ne znam nijedan bosanski vic, sad sam me uhvatio, a moraš da mi javiš ranije da se spremi. Ne mogu ja to tako. Iću te do zore ljubavi,